Vlatko Stefanovski, Aleksandra Radović, Lena Kovačević, muzički sastav Divan Hana i grupa Ničim izazvan nastupit će od 12. do 14. avgusta na 12. festivalu Stari grad u Novom Pazaru. Poslednje pripreme su u toku, publika će biti u prilici da sluša pet žanrovski različitih koncerata. Kako su saopštili organizatori, želje je da ova tradicionalna muzička manifestacija i dalje okuplja najbolje i najkvalitetnije, a da zadovoljava različite ukuse. Upravo zbog toga da bi zadovoljili različite ukuse, bit će određenih promjena i o tome govorimo u Dnevniku sa gostom Aladin Imamović, direktor festivala je sa nama. Dobrodošli u Dnevnik. Hvala Zorane, hvala najlepše i bolje vas našao. Odlučili ste da ove godine bude još više učesnika, tako da će biti još različitih muzičkih pravaca na ovom festivalu i to je ono što želimo da kažemo našim gledalcima. Dakle, i dalje dva stage-a na festivalu, ali dve različite vrste muzike. Pa eto, imamo mali konceptualni izlet, to jest malu konceptualnu promjenu. Mi smo tokom vikenda zaista većali i razgovarali sa mnogim našim prijateljima koji su od samog početka uz festival Stari grad i nekako smo doneli odluku da još malo obogatimo ovaj događaj. Kao što rekao ste vi malo čas, mi ćemo tokom ove tri večeri festivala imati zaista priliku da slušamo žanrovski jako različite koncerte, ali i kvalitetom i tekako podudarne. Ali, pored toga što su oni bili raspoređeni na dva stage-a na Sebilju i Bašti kulturnog centra, mi smo rešili da sve ove žive koncerte smestimo u Baštu kulturnog centra, tako da ćemo sve one koncerte koje smo do sada najavljivali, to jest 12. u petak, gledat ćemo Ničim izazvan u 21 sat, u subotu u 20.30 Lena Kovačević i u 22 časa Aleksandar Radović. Zatim u nedelju 14. gledat ćemo i slušati Divan Hanu u 20.30. u 22. Vlatko Stefanovski trio, alias Lebiso. Dakle, svi ti nastupi bit će nekako koncentrisani u Bašti kulturnog centra na jednom impozantnom stage-u. Biće male promjene, stage se neće nalaziti na onoj poziciji na kojoj je bio, ali ostavimo to za neka naredna izdanja. Napravit ćemo jednu malu zanimljivu VIP ložu. Biće jako, jako, jako lepo. A uporedo na stage-u Sebilj, imat ćemo priliku da imamo neku maltene popodnevnu varijantu. Mi smo upravo vidjeli staru reklamu za festival Stari grad, dakle, svi ti koncerti bit će na jednom mjestu u Bašti kulturnog centra, a sada da kažemo šta će to biti kod Sebilja. Tako je, na stage-u kod Sebilja imat ćemo priliku da vidimo i da slušamo zanimljivu žanrovski jednu zanimljivu priču o elektronske muzike. Dakle, od 16 časova do 20 časova svakog festivalskog dana imat ćemo priliku da slušamo kvalitetne DJ-eve, njihova super izdanja i imat ćemo priliku da se u to vreme na onoj našoj scenici, u onom našem kafeu, imat ćemo priliku da se družimo sa izvođačima koji će nastupati te naredne večeri. Dakle, svakog dana od 16 do 20 časova imat ćemo neku dnevnu varijantu, elektronska muzika, jako urban i modern zvuk, DJ-vi će biti jako kvalitetni, već sutra ćemo imati najavu kompletnu vezano za izvođače na tom stage-u, ali ono što je važno da ćemo to iskoristiti, kako smo i sami rekli, za zagrejavanje za to večer u Bašti, ali nadamo se i duboko verujemo da će imati jako puno posetilaca i na stage-u kod Sebilja. Ovo je mali izlet, mala raznovrsnost koju smo uneli u odnosu na prethodne festivale. Sigurni smo da je ovo dobar put da u nekoj budućnosti trasiramo još nekoliko stage-ava samog festivala Stari grad. Ono što je jako zanimljivo jeste da je ovaj muzički događaj postao pravi brend kada je Novi Pazar u pitanju i da je veliko interesovanje van ovog grada, pa me interesuje da li već sada znate da li će biti gostiju sa strane. Pretpostavljam da je to sigurno da hoće, ali kakva su vaša saznanja, koliko interesovanje ima i koliko ono zapravo veliko ove godine? Pa sudeći po kontaktima, preko naše Facebook stranice, preko našeg sajta, preko sajta Kulturnog centra koji je naš suorganizator i ove godine, zaista interesovanje postoji ne samo u Novom Pazaru, nego i šire. Ono što je bitno, pošto prostor sam po sebi nije toliko kapaciteta kao šetalište na kojem smo prethodnih godina držali, dakle, Bašta kulturnog centra će primiti samo one odabrane. Ono što je važno jeste da pokažemo da i ljudima iz Novog Pazara i ljudima koji se najavljuju iz drugih gradova, čak iz malo daljih destinacija nego što su naši okolni gradovi, da kažemo svi zajedno da kvalitetna muzika živi, da festival Stari grad živi i da živimo skupa te tri festivalske večeri uživajući u dobroj muzici, u dobrom raspoloženju. Zato ono što moram da kažem jeste da pozovem sve naše sugrađane, sve vaše gledaoce,
sve ljubitelje dobre muzike festivala Stari grad da nam se pridruže, da budu sve tri večeri u bašti kulturnog centra. Ulaz je naravno besplatan. Sve će biti onako kako samo priželjkivati, nadam se, ako Bog da možemo, ali naravno da tokom dana posete i ovaj naš stage kod Sebilja, gde ćemo uživati u kvalitetnoj elektronskoj muzici i družiti se s ovim izvođačima koje smo maločas nabrojali. Biće predstavljajući vikend u znaku dobre muzike u Novom Pazaru. Mi ćemo narednih dana govoriti detaljnije u našem programu upravo o ovom festivalu. Hvala puno, Aladine, za nove informacije. Hvala.